Vojske. Milan Maršić, sekretar organizacije Gluma. I Vesna koja vodi u Gluma. Vesna Stanković. Oni će biti odmah smer. Među vašoj organizaciji ima još dve organizacije. Koliko mislite se da će ljudi tu upotrebiti ove ustanovu svaki dan? Svakodnevno, što se tiče slepih i slabovidnih ljudi, svakodnevno koriste naše usluge. Ja mislim, ali koji broj ljudi gravitira vašim organizacijama? Oko 700. Oko 700. Zgodali oko 700. Da, oko 700 svi ukupno. Znači, deca i stari. Naša organizacija, znači, sa njima, mi imamo dnevni boravak. U pitanju su dve grupe, starija grupa i mlađa grupa, mali korisnici od 5 do 10 godina. Znači ta mala grupa dece sa smetnjama u razvoju, otprilike brojimo 10 članova koji svakodnevno znači, koriste naše usluge. Imamo odrasle, 22 korisnika koji su svakodnevno naše. Da, kod nas po potrebi dolaze, eventualno kad organizujemo neke projekte, ove radionice i tako, Ne znam ako ste imali priliku da čujem moju izjavu, ali ako ništa, vi ste u stvari pravi junaci za ovog dana. Meni je veoma drago da vi imate priliku, da imate ovakve... Mi se vama zahvaljujemo na ovom što ste nam obezbedili ovakve uslove, smo imali stare prostorije, da ja kažem, vi čekate završetak objekta da se preselite. Da. Mi smo obezbedili novac za vaše funkcionisanje i za opremu i za nameštaj, tako da sam siguran da će malte ne od sutra dan kad bude namešten objekat početi da funkcioniše. Tako je, ja bih vas samo zamolio da pošaljete slike kad u stvari... Hoćemo. To je nešto najmanje što možemo. Već vidio osmeh na licima ljudi kad su obični, kad su vidni, ali ja se nadam da će biti kao svaki dan. Prezadovoljni jer očekujem da počnemo sa radom. Da, vidim reakcije. Da,